Ćao drugari, šta ima? Ja sam Ivan, ovo što gledate Ivan Mirović vlog. Trenutno se nalazim na Srebrnom jezeru u Vili Dinčić. Baš je prelep ovaj objekat i super je usluga i baš je do jaja ovde. Moram da vam ispričam jednu priču vezane za odnose sa klijentima. Pošto sam ja sada preduzetnik, imam firmu i zaposlene i sve to, još uvek kao neko ko je potekao iz siromašne porodice, ne mogu da se priviknem na stvari koje se ovde dešavaju i jednostavno sam morao da napravim neki svoj određeni plan kako bih mogao da jednostavno funkcionišem kako treba u ovom svetu, pa ću sa vama podeliti koje su to moje fore koje sam ja preduzeo u mom preduzetništvu. Sada samo hoću da pričam u ovom videu o klijentima. Vaši klijenti su jednostavno nešto najbitnije za vaš posao što može da postoji. Bez zadovoljnih klijenata ne možete da očekujete dalje rezultate i to je jednostavno tako. Znači, šta morate da uradite? Morate da se potrudite svim mogućim silama da vaš klijent bude ne zadovoljan, nego prezadovoljan. Zato je ključno da se posvetite vašem klijentu i da održavate taj odnos. Prva stvar koju trebate da uradite jeste da saslušate vaše klijente, da ih čujete šta oni imaju da kažu, da im postavite milion pitanja kako biste jednostavno došli do odgovora šta je njima zapravo potrebno. Ima ona jedna dobra izreka, kaže sell them what they want, give them what they need. Prodajte im ono što oni žele, a dajte im ono što im stvarno treba. Druga stvar koju trebate da uradite vezano za vaše klijenta, vi ne trebate, ja samo pričam kako ja radim. Trebate da budete jako otvoreni i jako transparentni, znači bez ikakvih laži. Kažite klijentu nemoguće je ovako nešto, nemojte da mu samo uzmete lovu i da zapalite i posle vas taj klijent pljuje na sve strane i on je nezadovoljan i usreli ste se u život nekome. Nemojte to da radite, vratit će vam se, nije zdravo. Verujte mi, nije zdravo. Budite transparentni i apsolutno otvoreni i direktni sa vašim klijentom. Tako će vas više ceniti i tako će jednostavno imati poverenje u vas da ćete jednostavno raditi zajedno na nekim projektima, što u suštini jeste istina. Ja sa svakim svojim klijentom, ja ne kažem, ja ne radim za tebe, mi možemo da radimo zajedno, ali ja da radim za tebe, to nije neka priča. Zašto? Zato što se onda ja ne trudim za svog klijenta onoliko koliko bi trebalo da se krivim i od tog posle nema ništa. Ne krivim, nego šta bi što se treba da kažem. Trudim, jel? Takođe je važno da budete pristupačni, da koristite jezik kojim oni pričaju, da bi mogli da vas razumeju što dublje onome što govorite, da budete dostupni kada im trebate, što je jako bitno, ovo pričam za high ticket klijente, ne dajte da vas klijent cedi. Evo sada sam skoro imao klijenta za neke smešne pare, pristao sam na taj posao samo da bi pomogao tom klijentu, da bi mogao napraviti neki novac. Međutim, šta se desilo? Izgubio sam na tog klijenta mesec dana zato što nije zadovoljan onim vizualnim delom. Ja razumem da neko nije zadovoljan vizualnim delom i da bi sve to trebalo se popravi kako bi klijent bio zadovoljan, ali jednostavno za neki određeni novac neke stvari ne mogu da se rade. Tako da ukoliko želi da plati recimo više da bi to sve izgledalo kako treba, to je okej, ali za 200 eura ne može klijent da očekuje da ćeš ti oko njega da igraš mesec dana. Mislim, ljudi za 200 eura misle da su vas kupili, a ne da očekuju da igrate oko njih. Tako da je to malo nezahvalna stvar i obratite pažnju kakve poslove prihvatate. Jako je bitno da možete da kažete ne, što je u početku jako teško, ali posle će vam biti mnogo lakše. Kada vas pozove klijent u 2 noću i kaže, Ivane, slušaj, treba mi brzo, hitno ovo, ja kažem, okej, ali onda to košta toliko i toliko. Zašto? Zato što me budiš u 2 noću, zato što moja tarifa, odnosno moj sat, jednostavno ne košta isto preko dana i preko noći, jel? Tako da naplatite ljudi to, nemojte da vas je sramota, to se naplaćuje. Konačno, ono što je najvažnije je pružanje kvalitetne usluge. Postoje neke stvari koje ja koristim sa svojim klijentima, želim podelim sa vama, a to su dajte im nešto besplatno obavezno i dajte im više nego što misle da ćete im dati. Na kraju. Znači, u početku nešto besplatno i na kraju nešto što nisu znali da uopšte će dobiti, a što će mnogo da im znači. Znači, morate da napravite tu, analizirajte klijente i vidite šta mu treba. Ako sve ovo primenite, verujem da ćete imati dugoročnu saradnju sa vašim klijentima, što je nama svima cilj.
ja ne gledam isto tako da uzem klijentu lovu, završim mu ovo i ćao, ne. Nego već želim da ostane sa mnom. Zašto? Zato što ću u budućnosti isto raditi za njega, odnosno isto raditi sa njim, kako ja to volim da kažem, i na taj način ću zarađivati više novca samo što sam koristio ove savjete koje sam vam rekao u ovom videu. Pakujem se za put, selim se, možda neću izbaciti video sledeće nedelje, potrudit ću se svim silama da to uradim, ali za sada to je to, pa se onda vidimo s neke druge lokacije. Ćao, drugari!